nalazimo se u javnom komunalnom preduzeću Bukulje u radnoj jedinici za preradu vode. Sa nama je rukovodilac Bojana Stanković. Kiše je dosta bilo u prethodnom periodu, biće je još. Kako stoji stanje sa vodom? Pa biće je, kako kažu i danas, očekujemo veću količinu padavina. U prethodnih 24 sata palo je oko 60 litara po metru kvadratnom. Stanje na akumulacijama Bukulje je 3,5 metra je prazna, akumulacija Garaš je 3 metra i 32 centimetra. U prethodna 24 sata oko 35-6 centimetra je nadošla akumulacija Garaš, a Bukulja dosta više, oko 110 centimetara. Koliko god nam kiša možda i dosadilo u ovom letnjem periodu, svakako nam znači kada je u pitanju vodosnadevanje, znači li to da ćemo biti mirni u toku leta i da problema u vodosnadevanju neće biti? Pa ja se nadam da nećemo imati problema, da apelujemo na racionalnu potrošnju svakako, jer je utroši se i dosta hemikalija za preradu vode, pogotovo vode koje nam stiže danas, imat ćete priliku da snimite kadrove, kakva voda nam stiže sa akumulacije Bukulja, veliko je zamućenje i naravno promenili smo nešto u samom tehnološkom procesu prerade, tako da voda koja ide ka našim potrošačima je dobra. Kakve je probleme uzrokovalo zamućenje, na šta se to odnosi i šta se sad radi u fabrici za preradu vode, kako se to prečisti? Kada nam stiže voda sa Bukuljskog jezera koje je velikog zamućenja kao što je to danas slučaj, menjamo sam tehnološki postupak, menjamo količinu sredstava za koagulaciju i taloženje i ukoliko je potrebno pojačavamo hlorisanje vode koje ide ka gradu. Koji su potrošači najviše osetili krizu sa zamućenjem i kakve radove ste morali da preduzmete zbog toga? Što se tiče vode koja ide sa filter stanice, ona je zaista dobro kvaliteta, za sada nemamo problema, naravno ako bude bilo problema bit ćete obavešteni. Najveći problem imaju potrošači iz banje koji se snabdevaju sa izvorišta Vodica. Mi smo dali obaveštenje sinoć da će verovatno doći do zamućenja. Oni su već godinama u, da kažem, istom problemu koji ni malo nije lak za njih, a mogu reći i za nas. Jutros su isključeni sa tog izvorišta. Trenutno su ekipe na terenu. Ono što je potrebno da se odradi, da se bazeni isprazne, dezinfikuju, da se dezinfikuje njihova kompletna mreža i da se priključe na gradski vodovod. I očekujemo da će to biti u toku dana urađeno. Republički hidrometeorološki zavod je upozoravao na veće količine padavina i mogućnost izlivanja. Kakva je slika u Aranđelovcu? Pa mi nemamo problem sa izlivanjem, nadam se da neće biti, s obzirom da su oboje akumulacije negde otprilike na 3,5 metra dokote preliva. Ne verujem da će danas pasti tolika količina padavina da će doći do prelivanja i akumulacije Garašin i akumulacije Bukulja. Naravno imamo problem sa kačarom, pumpe su tamo trenutno isključene zato što je velika količina vode nadošla sa muljem, granjem i svim ostalim, da kažem, sedimentima koji se nalaze u vodi i trenutno je ugašena pumpa koja prepumpava vodu sa kačara na Garašin.